Good game, sir. Znači, dve sam izgubio, jednu sam dobio, eti. Ali, znaš, to ne znači da neće da se promeni, neće da padne. Ćevapi želio me, da, dogovoreno. I još četiru tikvu, čak i stani polako, Jugo di sto. Dobro, sicilijanska odbrana, ajde vidimo kako čovek igra neke pozicije. Ajde vidimo prijatelja neke pozicije, dogovoreno, eti. Čak i stani, hoćeš laskera, zmaja, KJKS je došao, hoćeš laskera, opa. Može, sviđa mi se. Čak i stani... Čekaj, stani, hoćeš laskera, može, sviđa mi se pozicija laskera, igra na mnogo puta, da kažeš, da vidimo šta će čovek da igra, koju ideju, motiv, plan i tako dalje. A4, LC4, čekaj, stani, skaka 4, trži vodu, eti. Dobro, vrati se, i da kažemo jednaka pozicija, i da kažemo baš jednaka pozicija. Pojedem celu tablu i razilazi se. Jeli, prijatelju, pojedem celu tablu i razilazi se, vrati. I remi. Čak i stanije, znaš kako se kaže, pojedem celu tablu i razilazi se. Nećeš o kadu. Dobro, LE2 da promenimo celu tablu, ti i ja. Prijatelju, može, sviđa mi se LE2 da promenimo celu tablu. Jel analiziraš lasker? Da, pa naravno, ovo je izanalizirano do 90. brati. Ovo ti je, prijatelju, izanalizirano do 90. Pazi, i remi, brate, znaš. I remi, brate, milijeti. I remi na pora se spremi, eti. Pojedem i A4. Možda pojedem i A4, da ga čačka malo, eti. Ili pojedem, visit će tu u nekim pozicijama. Visit ćeš tu, Dejan, u nekim pozicijama. Znaš kako se kaže? Čekaj, stani, on ima belog lovca, sve na crno. Tako smo se složili. On ima belog lovca, sve na crno. Ovo remi posle 10 poteza. KJKSZ, 100. Pa nemoj kod više svetsko, nego izađi malo da ih da. Ponudim u pomedu. Čuki, sad ću malo da priđem, izvini, sad ću malo da priđem. Znaš kako se kaže, ja hoću završnicu da igram, ko je rekao da ja neću završnicu da igram, ali završnicu na moj način, joj, ćuti! Tako je, prijatelju, sad ću ja B4 da nabodem, pa ću da vidiš neke pozicije, imaš, kad ti ostanu ova dvojica na belom, a ja nemam belog lovca. Ni, moj mali li magarinju, ponudim mu pobedu, ma sad ću da ga odvedem ja na more, zemljače, moji dobri, tako je. I rekli smo još jednom, imaš belog lovca, sve na crno. To smo se složili, eti. Imaš belog lovca, prijatelju, sve na crno, eti. To smo se, prijatelji moji, složili, eti. Ako pojedem, remije. Opet će da bude remije, eti. Težak čovjek za saradnju, eti. Pazi da ti kažem, težak čovjek za saradnju, eti. A4 pojedeš. C4, nikom ništa. Nikom ništa. Ako tu, mogu i ovamo 3 na 2 nekako da mutim vodu, eti. Ne, moram da probam malo, vidim kako diše čovjek, jeti. Neću, pa gde to da promenim, jeti. Pa prijatelju, gde to da promenim, jeti. Pazi, dajde si rekao nešto drugo da promenimo, pa jajde, gde tog da promenim, jeti. Pa gde najjaču figuru da ti dam, jeti. Jeli, moji dobri zemljače, gde najjaču figuru da ti dam, jeti. Čekaj, stani, visiš ovde, jeti. Pa gde da ti tog dam, jeti. Sve možda se dogovorimo, gde... E sad već, evo možda promenimo, brate. E sad mi se sviđa završnica. Ovi su ti dalje na belom, prijatelju, ja imam belog lovca. Samo da ostane naša neka pozicija, gde mogu neku šansu da stvorim, što ti kaže. Tako je, prijatelju moji, eti. Čak i stani B4, da pokažemo slabosti samo. Dobro, idemo dalje, eti. I ovo će se igrati još barem 200 poteza, eti. Još barem 200 poteza će se ova pozicija igrati. H4, da bi ostane još jedan na belom, eti. Pazi, H4, dostaje mi još jedan na belom, eti. Da li mogu H4? Ide provamo H4, eti. Mik, dobro, okej. Super, evo, namestit ćemo, izvini, pardon, hvala. Čekaj, sad mi polako. Tri, četiri su ti na belim poljima, a ja nemam belog lovca. To smo se složili, eti. Čekaj, stani da protrljam, eti. Čekaj, stani, izvini da protrljam, brati. Izvini, mogu da protrljam samo, eti. Znači, 1, 2, 3, 4 na belim poljima, a ja nemam belog lovca. Nji, moj mali ni magarinjoj, dođi ko deki, eti. Ma neće tebi deki ništa, prijatelju, veruj mi, eti. E sad ti igraš, brati. Ti kocku, ja kocku. Čekaj, stani tu pa dole, a? Jeli, prijatelju, ti slažeš da će ovo da bude lepotica grada. Ajde, išo dotle. Deki, pokažem ono dva lovca i milojica. Čekaj, stani, malo moram da ga čačkam, znaš. Da li ću uspjeti da ga... Nekako, moram, pazi, on ima slabost. Ali kako ja da dokažem da on ima slabost? To je sad problem, eti. Čekaj, stani, da ostane za sva vremena na belim poljima, eti.
da ostane za sva vremena na belim poljima, ete. Pa da vidimo neke pozicije. Dođi kod neki ja, dobro, na LC4 pojedem, pojedem B5, pojedem tu, izađem na vrata. Dobro, znači ne smeš LC4, još jedna opcija manje, idemo dalje, brati. Čik, pogodi, opa! Tako je, prijatelju, moj dobri, ete. E, sad je diskutabilno. Kako se prebaciti preko Iberske na rolovano, ete? Ajde igri ti još malo, eto. Ima i toga, znači. Nemam C4, nemam F4. Ajde, moram da mutim vodu, brati. I na kraju remi, brati. I na kraju remi. Da li je ovo moguće da kraju remi, brate, mili? Da li je ovo moguće da kraju remi, brati? C4 pojede. Čekaj. C4 pojedeš. I predam odmah. A ne mogu da se vratim. Pa dobro, drži vodu, remi, brati. Ma remi, čao, ma zovi babu, brati. Ma remi, čao, zdravo, ti. Good game, sam, remi, brati. E, sad više neće biti remi, brati. Prijatelju, sad više neće biti remi, eti. Dođi kod neki, eti. A, znaš kada će sad da bude remi? Samo da pitam babu, zemljače, da li će da se ova partija završi remijem? A, tvrdo, prijatelju, ovde, pa ovde? Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi, lepa će da bude, dođi kod neki, eti. I od tog dranja ništa. Sad će da bude od tog dranja sve, brati. Sad će, prijatelju moji, da bude od tog dranja sve, brati. Čekaj, samo polako, eti. Samo polako. Samo tako, to me veseli. Samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene. Pojedem. Čekaj, stani, samo polako. Pojedem, B5, pojedeš tu. Znači, B5, pojedem. Pojedem, pojedeš, B5, pojedeš i nisi u kvadratu. Kraj partije. Valjda sam brži. Čekaj. Ti daj mi jedan dok si u kafani, eti. Čekaj, stani. Animal is here. Good game, sir. Čekaj, stani. Nećeš remijet. Šta ti kažem, brate. Ćuti, lepa. Utefteriši tamo lepa, eti. Good game, sir.